Ima ženu i djecu, a gleda gole žene. Opet je u pitanju komentar kojeg sam dobio na videu koji lako moguće da niste gledali. U pitanju je pub nije fora u kojem kritiziram i objašnjavam zašto je jedna vrsta droge i puno je lošija nego što ljudi misle. Pa jedan čovjek se ne slaže sa mnom i ostavio mi je lektiru u komentarima. Prije nego što vam ga pokažem, mislim komentar, lupite like, lupite subscribe na moj 4. kanal jer 76% vas se nije pretplatilo. Pa kaže, ja ne znam da li ti brišeš sve negativne komentare, ali mi je čudno da sam prvi koji će ti to reći. Ti stari nemaš pojma. To što si sada napričao, tako moja mama i baba razmišlja. Niti te jointi navuku na teže droge, niti te gledanje navuku da postaneš neki seksualni predator. Ja osobno već desetljećima gledam meni osobno donose određeni mir. Nemam potrebe u stvarnom životu ganjati druge suknje. Imam 3 djece do sad. Mogu samo napomenuti da kada ne radim te stvari, određene misli mi se počnu rojiti u glavi, koje bi u najmanju ruku rekao da se ne bi svidjele mojoj ženi. Ja, sunce ti krava, ajde idemo korak po korak. Znači, prvo što je brat rekao, ja ne znam da li ti brišeš sve negativne komentare, a ne brišem niti jedan negativan komentar. To mi je uvijek bilo glupo i šta, ako je neko napisao nešto negativno, nek stoji tu. Mislim kao, ako bi brisao negativne komentare, ne bi imali ovaj serijal, tako da ne brišem ništa. Ali mi je čudno da sam prvi koji će ti to reći. Kaj najgore mislim da nisi ni prvi, ni jedini, ali si najglasniji, tako da. Pa onda kaže, ti stari nemaš pojma, to što si sada napričao, tako moja mama i baba razmišlja. Niti te jointi navuku na teže droge, niti te gledanje navuku da postaneš neki seksualni predator. Ok, on je totalno ovo izvukao iz konteksta zato što ja u videu nigdje ne spominjem seksualne predatore u kontekstu gledanja u smislu da ako vi gledate pornografiju da ćete vi postati seksualni predator. To ne funkcionira tako i to se ne dešava, tako da ne znam otkud je to izvuko, ali ovo niti te jointi navuku na teže droge, pa mislim ovisi kako kad. To je samo bio primjer kako možeš od nečeg lakšeg krenuti na nešto veće i nešto teže. I da, uglavnom jako puno narkomana koji se drogiraju su krenuli sa nečim puno lakšim, tipa sa cigarama, jointom, snusom, čime god. No dobro, ajde zanemarit ćemo to što je izvuko to iz konteksta i postavio neku svoju tezu, već ono što on kasnije osobno kaže za sebe, to je ono što je problematično i to je ono što moj video zapravo tumači. Ja osobno već desetljećima gledam znači ovo je ozbiljan čovjek, da se mi razumijemo. Meni osobno donose određeni mir. Da, zato što postoji nešto što se zove stalni nagon, koji se nakuplja u tebi i trebaš neki način da ga isprazniš. Međutim, to nije samo po sebi problem je kada koristiš neki stimulans kao što je pornografija, da ti to pojača ili da ti to sredi, šta li već. Jer on dalje i sam kaže, nemam potrebe u stvarnom životu ganjati druge suknje. Pa kužiš, o tome sam ja pričao u videu. Mislim, ne baš toliko direktno, ali evo sad ću reći. Znači, ljudi koji gledaju pornografiju i zadovoljavaju se s njom svaki dan, oni će imati puno manju želju da zapravo se potrude i pričaju sa pravom osobom. Jer su navikli na video. I onda sve što vide uživo, to im jednostavno neće biti to. To je problem. Imam 3 djece do sad. Pa okej, zašto bi uopće ganjao druge suknje ako imaš 3 djece? Onda pretpostavljam da imaš i ženu. Da, imaš ženu, napisao si u komentaru. Uglavnom, ja znam da 90% vas kao djeca ne biste htjeli znati da vaš otac konzumira pornografiju i time traži svoj osobni mir. Kao da ne postoje nikakvi drugi načini za to. Samo je gadno. Mislim, kao, neću sad u detalje previše ići jer sam u videu nije fora objasnio zašto je pornografija katastrofa stvar. Ali ajde da se mi osvrnemo na stvari koje on dalje rekao. Mogu samo napomenuti da kada ne radim te stvari, određene misli mi se počnu rojiti u glavi. Upravo si sam sebi dao odgovor. Zato što pornografija upravo to potiče da ti razmišljaš o tome više, da se navučeš, da gledaš, da ovo, da ono. I ovaj čovjek to neće direktno priznat, ali on je u suštini ovisnik o pornografiji. I onda još kasnije kaže, koji bi u najmanju ruku rekao da se ne bi svidjele moje ženi. Nemoj zezat, nemoj reći. Mislim, ne znam ljudi, po mom mišljenju, ako vi imate ženu ili curu, ili ako imate muža ili dečka, i ako za vrijeme tog odnosa vi imate potrebu gledati pornografiju ili nešto drugo što vas stimulira na taj neki način. Pazi, možda je ludo mišljenje, ali možda niste sretni u toj vezi, možda niste zadovoljni partnerom, šta god. Ali po meni je totalno debilno to radit. Jer kao, brate, imaš ženu, svoju ženu. Zašto bi imao potrebu googlat te stvari i gledat to radi nekog određenog mira? Mislim da bi puno veći mir imao kada bi se zapravo posvetio svojoj ženi i potpuno odbacio gledanje pornografije. Jer evo, i sam si rekao da se to tvojoj ženi ne bi svidjelo. Pa onda čemu to? Kao, ne treba ti to u životu niti najmanje. Izbaci to, bit ćeš puno sretniji, nije lako odviknut se, znam iz iskustva,
nažalost, ali bit ćeš puno sretniji, puno mirniji, puno zadovoljniji sobom, jer ovako kako ti pričaš djeluje mi da si ti jako navučen na to i jako to braniš i ja razumijem taj stav, zato što je jako velik problem sa film to što je to jako opće prihvaćeno. Ljudi to tretiraju zdravo za gotovo, kao gledaš, a dobro šta, kaj ima veze. Međutim, kao što sam rekao i u videu, pornografija je doslovno jedna vrsta droge. Znači krene od malih stvari i onda ti samo želiš sve jače i jače stvari, želiš što jači stimulans, jer tako mozak funkcionira, traži što jači podražaj. A surova realnost je da to što se pojavljuje u tim filmićima, sam rekao filmićima da editor ne mora cenzurirati svaki put, a kao to što ti gledaš tu, buraz, to nije realno da će ti biti u pravom životu. Jer pazi sad, ludo, možda vam nikad to nije palo na pamet, ali u tim filmićima je sve izuzetno hiperbolizirano, glasno, jako pojačano kako bi vaš podražaj i vaš libido, odnosno zadovoljstvo, bilo jače. I sad zamisli lika koji odabere to, znači virtualno da gleda te stvari, umjesto da bude sa svojom ženom koja je tu u stvarnom životu, živi sa njim pod njegovim krovom. Ne znam ljudi, evo ja sam rekao neko svoje mišljenje, po meni ovo nije nešto što će sad uništiti njemu život, daleko od toga, ali kao što vidimo izvrnulo mu je perspektivu dosta i meni se to ne sviđa i ja hoću da mi izvedemo ljude na pravi put. Jer nisam primijetio da iko od naših youtubera priča o tome da je pornografija zapravo veliki problem, a je, svi znamo da je, samo eto ljudi se plaše reći i nadam se da ako vi imate ili curu ili dečka, da nemate potrebu raditi ovakve stvari njima iza leđa. Jer evo, probajte se vi staviti u kožu nekoga ko je u vezi zaljubljen je u nekoga do ušiju i ta osoba tvrdi da vas voli i sve i onda saznate da ta ista osoba, dok vi niste tu, gleda neke random ženske u nekim random akcijama, šta li već, i na taj način se zadovoljava. Da li bi vam bilo drago? Vrlo vjerojatno ne. Da li biste se osjećali malo ljigavo i gadno? Vjerojatno da. Tako da eto, ovo je neki moj stav na ovu temu. Mislim, ljudi koji su pogledali taj moj video već i znaju koji je moj stav, ali htio sam se baš osvrnuti na ovaj komentar, davno sam ga dobio i od trenutka kad sam ga pročitao ja sam znao ovo mora biti u videu. Tako da evo, da ne bi bilo, ja ne osuđujem nužno ovog čovjeka zato što znam da nije jedini. I nažalost ima jako puno ovakvih slučajeva, samo što niko nije javno napisao komentar na Toni Baloni video. Ali eto, to je meni dalo razloga da pričam o ovoj temi, tako da hvala ovom komentaru. Hvala osobi, to jest koja je napisala taj komentar. A moja poruka za vas je, ukoliko gledate pornografiju, ukoliko se zadovoljavate na taj način, evo ja bi vas za vaše dobro zamolio da prestanete s tim. Ako vam treba dodatno objašnjenje, tu negdje na ekranu će biti video, nije fora, tako da pogledajte i to. I eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali u čitanju ovog komentara, nadam se da vam je bilo zanimljivo i nadam se da neću morat ovakve stvari više viđati, jer ovo je stvarno, bož sačuvaj. Evo izvolite ovaj komentar opet na ekranu, znači u suštini lik ima ženu i djecu, ali ima potrebu gledat gole žene pored svega toga, kao prijatelju, posveti se djeci, posveti se ženi, bit će ti puno ljepše u životu i odbaci tu pornografiju. Eto, to je to, vidimo se uskoro ljudi, doviđenja. I lupite like i subscribe ili niste fora.